Tako da sam odlučio da ga testiram. Da mu otvorim lobanju sa prvom šipkom koja mi padne pod ruku. Danas ćemo ga pozvati da vidimo koliko ćemo trebati danas opsuje. A, dobar dan. Odakle ste? Dobio sam nešto od YouTube-a. Wow! Što znači da smo profi. Ali... Ovo ćemo otvoriti kasnije. Mislim... Mislim... Spavaš li mirno, Rogane Joe? No, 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 no. Mislim da svako ko je ikad radio s ljudima može da vam kaže da kada osjete najmanji mogući nivo moći, prosto je ološ. To je neka realnost. I sad ne mislim nivo moći neke prave moći. Ne. To bi čak bilo i opravdano. Ne. Mislim, ti nosiš uniformu, ti si radnik, oni su mušterija, imaju neku moć na tobom. Moraš da im se smeškaš, da klimaš glavu. Da im budeš sluga u suštini. Znate trenutak kad uđe čovek koji kao da mu je cilj da ti se usere u dan. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Što se više ti izvinjavaš, on se osjeća moćnije. Žao nam je, mnogo nam je žao, sredit ćemo u najkraćem mogućem roku. I ako realno želiš da kažeš, hoću da uzem tvoju glavu, da udarim ovaj put. Moram nož za sečenje pice, da ga nabodem u tvoj vrat, dok ti glavna arterija krvari. Da ti glavu odsečem od tela i nakačim na kolac, da postavim ispred prodavnice. Da služi kao primer ostalima kao što si ti. U glavi, naravno. U realnosti si... Izvinjavam se. U najkraćem mogućem roku, stvarno nam je žao i neće se ponoviti. Mislim, zamislite, šta bi se desilo kada bi svakoj mušteriji rekli ono što mislite. Ne morate zamišljati, predstavljam vam auto otpad Kidi! Kidi je inače legenda domaćeg interneta. Za one koji ne znaju, recimo samo da ima veoma direktan način komunikacije sa ljudima. Tako da ćemo sada da pogledamo recenzije na Google za njegov auto otpad. Uzbuđen sam. Prvo po mušku. Pre manje od 21 sata. Jedna zvezdica. Smrad od gazdje. Prevario me za pare, još se ne javlja, zovem ga. Dalje od Kidija, što dalje? Ovo obećava. Sad poslušat ćemo čovjeka. Idemo dalje. Jedna zvezdica. Prodao mi neispravne kočnice za daču i sandero. Hladnjak im puku i curi antifriz na sve strane kad sipaš benzin. Neće da ih zamenja ni da vrati pare. Ova mušterija deluje kao da ima ozbiljan problem. Siguran sam da će ljudi iz tehničke podrške auto otpada Kidi blagovremeno odgovoriti. Ajde da vidimo. Odgovor od vlasnika. Pošalji mamu. Rešit ćemo problem. Čestitam. Dalje. Jedna zvezdica. Vrlo neprofesionalni rade. Kako na samom licu mesta, tako i u razgovoru. Meni treba jedan deo. E sad, što se ja ne razumem, pa nismo svi mehaničari. Ne preporučujem i savjet da malo poredite da zaposlite ljubazno osoblje. Crtica. U vašem interesu. Nikad mi neće biti jasno ove bumerske crtice, tarabe, zarezi. Kako može taraba umjesto s? Kako? Nije ni blizu, znači nisu ni u univerzumu, pa ja da mogu da znam se, pa kao teo je s, pa je tarabu slučajno, znači... Polako. Ima i boljih majstora u BG-u. Odgovor od vlasnika. Ima k***c. Jedan je Kidi. A nije do toga što se ne razumeš, već do toga što si glup. Direktno. Jedna zvezdica. Jer primjećujete neki pattern ovdje, a? Neljubaznost prevelika. Pa kad si glupa kobila, zoveš auto otpad i pitaš da li prodajemo delove za kola. Jok, prodajemo bure, gde je bilo. Sviđa mi se što tačno zna komu je napisao recenziju. Genijalno. Mislim, delimično ima poentu. Polako provaljujem da baš ne voli grupa pitanja. Tri zvezdice. Ovde mora da je sve glatko prošlo. Pošteno u poslu. Kupio sam menjač za Nivu, radi odlično. I cena je bila korektna. Znači, ume Kidi i pošten da bude, samo kad hoće. Mislim, siguran sam da će ova recenzija nastaviti u pozitivnom tonu do kraja. Druga stvar je što čovjek ima više sreće nego pameti. Ja sam se našao u čudu i razmišljao. E sad ću da zaustavim čitanje, pošto vidim kako se završava. Želim da vi napišete šta mislite da je čovjek razmišljao kad se našao u čudu. Da šta uradi? Da ode? Da se raspita? Da pita vlasnika šta se dešava? Ne kod Kidija. Pazite sad ovo. Ja sam se našao u čudu i razmišljao dok je bio neljubazan bez razloga. Da li da mu otvorim lobanju sa prvom šipkom koja mi padne pod ruku? Ovo je već, ja ne znam šta da dodam na ovo. Znači, ovo je bez prvostepenog ubistva pretočena u Google recenziju.
Što je inače veoma konstruktivan način da se, da se nosite sa besom, mislim. Ko zna kakav bi svet bio kad bi svi ovo radili umjesto... Još luđi deo je što je čovjek maksimalno objektivan. Tri zvezdice, ne jedna. Da, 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 u više navrata sam razmišljao da završim njegov život. Razmišljao sam da mu lobanju rasprkam na 70.000 delića šipkom koja je bila s moje desne strane. Na trenutak sam zaboravio da imam decu i ženu i da oni zavise od mojih primanja da bi živeli. Bio sam spreman da odem na doživotnu robiju samo da mu završim postojanje. Ali menjač za Ladu je stvarno bio korektan i dobro me služi, tako da pošten u poslu, tri zvezdice. Odgovor vlasnika, a da se ti vratiš i popušiš mi kurac, jebim ti porodicu klošarsku, da si me samo pogledao poprko ruke i noge bi ti polomio. Znači, nije mu prvi put. Šta se dešava na ovom auto otpadu? Znači, kao da čitaš recenzije zatvora. Zamislite tu tenziju kad, pretpostavljam, normalan čovjek razmišlja da uzme šipku i da otvori čoveka. Da! I sad Kidi nije u fazonu, jao kako je došlo do toga, izvinjavamo se, ne. Dođi vamo da ti slomim i ruke i noge. Kako izgleda ta primopredaja, pošto očigledno su obojica bili napeti. Čovjek na poslu ima meksičke okršaje. Jedna zvezdica. Prodao mi neispravan karburator za Ladu. Neprofesionalizam! Ako mi na ovo odgovori uvredom, samo pokazuje svoj manjak profesionalizma. It's a trap! Odgovor vlasnika. Mogu da ti dam ispravan i dobar... neću pročitati što je napisao, ali samo ću vam reći da nije napisao mogu da ti dam ispravan i dobar karburator. Znači, nije karburator. A da nije slučajno kuća. Jedna zvezdica. Sve najbolje. Pozovite se svi ti ispričate. Ovo ćemo uraditi malo kasnije. Bolje otići preko granice u Hrvatsku po delove. Jeftinije i ljudi mnogo ljubazniji. Izbegavajte Kidija i njegove usluge. Možda su ljubazniji... Ali ja bolje jebem. Skoro kao da je haiku, ne znam, ali imaju neki tempo. Jedna zvezdica, preskupo, lik natrndan. I onda vrlo elegantan odgovor. Majmune. Užas, živi. Odem po gume na plac, nema lika pola sata. Ja ga zovem, kaže sad ću. Čekam još 15 minuta. Dođi lik, nit kaže dobar dan, izvolite. To bi neko civilizovan prvo rekao. Kaže on, gdje si sad po kiši našao da kupuješ gume? Čuj lika, jok u junu ću ti doći da kod tebe montiram zimske gume. Kaže on, tamo su pa traži. Ja reda radi pogledao i zapalio. Jok, ja ću da ti tražim po kiši majmunčino jedna. Nemojte se smijati ovome. Jedna zvezdica. Kidi, sad ću da te bijem u radionici. Znači, fizički okršaj nisu ništa novo za Kidija, koji odgovara... Jedi gov. Jedna zvezdica, loše iskustvo. Prodao mi truo zupčasti kajš i bušne ventile za moj zimski set. To mi tako kad vidimo da je neko majmun, onda mu uvaljujemo loše delove. A karanje u buljagu, to ne pominjete, to vam se izgleda dopalo. Pazite, čovjek je dosta odvratan i vulgaran, ali... Da su neki komentari smešni, smešni su. Za kraj primećujem dosta ljudi koji pišu da je neljubazan kada zovete i da vrlo brzo prekida vezu. Zovem auto otpad, savjetu majstora da se raspitam da li imaju polovni deo koji mi treba i osoblje mi spustio slušalicu uz konstataciju glupo pitanje, aj čao, odgovor vlasnika. Umjesto da skapiraš da si postavio glupo pitanje, ti se i ovdje blamiraš. Tako da sam odlučio da ga testiram. The next morning. Juče Kidi nije radio zato što je bio vikend. Danas ćemo ga pozvati. Pošto vidim da ga dosta ljudi zajebava, to jest traži delove koje on nema, samo da bi ih opsovao, zanimljivo ljudima, dosadno im. Mi ćemo tražiti deo sa sajta da vidimo koliko ćemo trebati da nas opsuje. Ako nas uopšte opsuje. Pošto ima presmešan blog na njegovom sajtu gdje piše kakva mušterija treba i ne treba da budete, uzet ću ovaj savjet i poslušat ću ga. Ako ste maloumni, pre nego što pozovete, zapišite na papir to što hoćete me pitate. To što ste napisali, pročitajte na glas i vidite kako vam to zvuči. Ako je okej, evo onda okrenite moj broj. Dobar dan. Da. Jel imate možda za Fiat Tempru Unlaser? Tempru? Da. Imam, ali ima više modela, benzina, dizel, Znam samo da je 1.6. Da, slikaš. Ovaj deo 30 evra košta, ali to 30-35 evra, ali mora slika i to slika od napred gdje je njuška i da izbrojiš koliko ima zuba. Aha, dobro. Bendik, znači skineš, izbrojiš koliko ima zuba, bendik i pošalješ mi kada je koji, jel da ne, i sad vratno stanje, jel? Kako? Rekati. Ne mogu da vas čujem.
Odakle gde? Da, tu sam iz Beograda. Pa onda možeš i da dođeš. Važi, važi. To ti je najveće, ali da ti ugradnja, razumiješ, 1000 dinara, onda budemo sigurni. Važi, hvala puno. Ajde. Ćao. Gospodin, brate. Kako razumno. Kako smireno, kako staloženo. Delo mi je da čovjek dosta temperamentan, ali da je iskren i da ga baš dosta ljudi zajeba zbog toga, zovu ga za Dačiju, zovu ga za Renault, a naš čovjek nema te delove. I s razlogom pizdi. A meni se sviđa kako je odgovorio na zahtjev, tako da ćemo Kidiju ostaviti 5 zvezdica. Ako želite vidjeti još klipova, udarite subscribe, puno mi znači. Zapratite me na Instagramu, zato što tu dosta kaskamo. Kupio sam novi telefon, sad bodo bi mogo da kenjam na Instagramu. Ako želite dodatno me podržite, možete kupiti majicu, sad ide leto, proleće, te tematike majica, nije ih još mnogo ostalo. Ili kliknite join dugme ispod klipa ili me podržite na Patreonu. U membershipu i na Patreonu ću kačati streamove i klipove koje nećete moći vidjeti na kanalu zato što su copyright oni, zato što ne mogu na YouTube itd. Tako da vidimo se u sljedećem klipu, ljudi, ćao!